Evanđelje po Marku, 10. glava. Brak i razvod. I podiže se odande, te dođe u krajeve Judeje i s one strane Jordana, i opet mu se narod pridruži, a on ih poučavaše po svom običaju. I prišavši fariseji, pitahu ga, da li sme čovek da otpusti ženu, kušajući ga? A on im odgovori i reče, šta vam zapovedi Mojsije? Oni rekoše, Mojsije je odobrio da se napiše otpusna knjiga i da se žena otpusti. No Isus im reče, s obzirom na tvrdoću vašega srca, napisao vam je ovu naredbu. Ali od početka stvaranja Bog ih stvori kao muško i žensko. Zato će čovek ostaviti oca svoga i majku, pa će prionuti u ženu svoju, te će dvoje biti jedno telo. Stoga više nisu dvoje, nego jedno telo. Što, dakle, Bog sastavi, čovek neka ne rastavlja. I kod kuće opet ga učenici pitahu o tome. I on im pak reče, ko otpusti svoju ženu i oženi se drugom, čini preljubu prema njoj, i ako ona otpusti svoga muža i uda se za drugoga, čini preljubu. I donošahu mu dečicu da ih dotakne, ali ih učenici ukoriše. A Isus, videvši, negodova i reče im, pustite dečicu da dolaze k meni, ne branite im, jer takvima pripada carstvo Božije. Zaista kažem vam, ko ne primi carstva Božijeg, kao malo dete neće ući u njega. I zagrlivši ih, blagoslovi ih, stavljajući ruke na njih. Bogati mladić. I kada izađe na put, pritrča jedan čovek, klekne pred njega i upita ga, dobri učitelju, šta da učinim da nasledim život večni? A Isus mu reče, što me nazivaš dobrim? Niko nije dobar, osim jednog Boga. Znaš zapovesti, ne ubij, ne učini preljube, ne ukradi, ne svedoči lažno, ne zakidaj, poštuj oca svoga i majku. No on mu odgovori, učitelju, sve sam to držao od svoje mladosti. A Isus ga pogleda, zavole ga i reče mu, jedno ti nedostaje. Idi prodaj sve što imaš i daj siromasima, pa ćeš imati blago na nebu i dođi, uzmi krst svoj i ajde za mnom. A on se ražalosti na ovu reč i ode tužan, jer imađaše mnogo imanja. I pogledavši Isus naokolo, reče svojim učenicima, kako će imućni ljudi teško ući u carstvo Božje? A učenici se zapanjiše na njegove reči. No Isus opet prozbori i reče im, deco, kako je teško onima koji se uzdaju u imanje ući u carstvo Božje. Lakše je kameli da prođe kroz iglene uši nego bogatome da uđe u carstvo Božje. A oni se još više uplašiše govoreći jedan drugome, pa ko može da se spase? Isus pogleda na njih i reče, ljudima je to nemoguće, ali Bogu nije, jer Bogu je sve mogućno. Petar poče da mu govori, vidi, mi ostavi smo sve i pođo smo za tobom. Isus pak odgovori i reče, zaista kažem vam, nema nikoga ko ostavi kuću, ili braću, ili sestre, ili majku, ili oca, ili decu, ili njive radi mene, i radi evanđelja, a da ne primi sad stostruko u ovo vreme kuće i braću i sestre i majke i decu i njive uz proganjanja, a u budućem svetu večni život. No mnogi prvi bit će posljednji i posljednji prvi.
Isus treći put predskazuje svoju smrt i vaskrsenje. A kad behu na putu, ulazeći u Jerusalim, iđaše Isus pred njima i čuđahu se, a ako oni iđahu za njim, bojahu se. I uzevši opet dvanaestoricu, poče im govoriti šta će se njemu dogoditi. Evo, idemo gore u Jerusalim i sina čovečijeg predaće prvosveštenicima i književnicima, pa će ga osuditi na smrt i predati ga mnogobožcima. I narugaće mu se, ispljuvaće ga, šibaće ga i ubiće ga, a poslije tri dana vaskrsnuće. Častoljublje Zavedejevih sinova. I priđuše mu Jakov i Jovan Zevedejev i sinovi, govoreći mu: Učitelju, hoćemo da nam učiniš što te zamolimo. A on im reče: Šta hoćete da vam učinim? Oni mu pak rekoše: Daj nam da sednemo jedan tebi s desne strane, a drugi s leve u slavi tvojoj. No Isus im reče: Ne znate šta tražite. Možete li ispiti čašu koju ja pijem ili krstiti se krštenjem kojim se ja krštavam? Oni mu odgovoriše: Možemo. Tada im Isus reče: Čašu koju ja pijem pit ćete i bit ćete kršteni krštenjem kojim se ja krštavam, ali sesti meni s desne ili s leve strane to ne dajem ja, nego pripada onima kojima je pripremljeno. I čuvši desetorica, počeše negodovati zbog Jakova i Jovana. No Isus ih dozva i reče im: Znate da oni koji važe kao vladari naroda, gospodare nad njima i njihovi velikaši ih tlače. A među vama nije tako. Nego ko hoće da bude velik među vama, neka bude sluga. I ko hoće da bude prvi među vama, neka bude svima sluga. Jer i sin čovečji ne dođe da mu služe, nego da posluži i da dade svoj život kao otkup za mnoge. Isceljenje slepog Bartimeja. I dođoše u Jerihon, a kad je izlazio iz Jerihona sa svojim učenicima i mnogim narodom, Bartimej, Timejev sin, slepi prosjak, sedjaše kraj puta. I čuvši da je Isus Nazarećanin, počeo vikati, govoriti: Sine Davidov, Isuse, smiluj se na mene. A mnogi su mu pretili da ćuti, ali on još više vikaše: Sine Davidov, smiluj se na mene. Isus stade i reče: Pozovite ga. I pozvaše slepca, govoreći mu: Ne boj se, ustani, zove te. A on zbaci svoj ogrtač, skoči i dođe Isusu. Isus pak prozbori i reče mu: Šta hoćeš da ti učinim? A slepac mu reče: Ravuni, da progledam. Tada mu Isus reče: Idi, vera tvoja spasila te je. I odmah progleda i iđaše putem za njim.